tak... Da vidimo šta na... Teško je ložiti na, na niski temperatur, ulazi, a vlažno je. Evo vidimo šta radi lulenc. Viš koliko mu treba, ali sve vlažno. Evo, ali moraš birati ovako neke sublje koje puckaju, znači niske. Ovo ne. Boga mi je zima. Zima! Zima, e pa šta je ako zima nije... Sad ćemo da donesemo Luletovu bebicu. Da pokažemo i Luletovu bebicu. Lula, izvadi svoju bebicu. Bebicu izvadi da pokažemo. Ovo je Lula zove ovo njegova bebica. Jaaa! To smo sad našli. Da. Eto tu. Da, vidiš. Tako je lepo ovde. Dušine, to je otrovno. Evo ga, poludeo je. Pomanitao je od amanite. Nema veze. Pomanitao od amanite. Daj, Dušine, brate, da ti pomognem da donesem još nešto suvo. Mnogo je mala vatrica. Eno one grane onde. Kad me zamajavaš. Imamo... papira ako hoćeš. Neka. Evo. Zagreje ognjiška. Evo ga. Zoom na vatricu. Zoom na Luleta. Lule, smešak. Završavam kadar.